Ok, srećna Nova godina. Srećna Nova godina i tebi. Nego što 2025. je vrlo matematička godina po onome što sam čitao. Aha, 45 na kvadrat i tako dalje. I različite druge kombinacije brojeva, da. Ok. I kako obično ove epizode krene? Preporuke koje se sastoje od iskustava od prošle godine i došli smo u format da ne mora da bude ništa specifično, nego stvari koje deluju dovoljno oblikovane da se daju preporučiti. Da, ako imaš dovoljno iskustva sa nekom stvari tokom prošle godine, da možeš da kažeš ljudima da, ove godine, to je, ako imaš vremena, novca, raspoloženja da se time baviš, ovo je dobra stvar. I možemo neizmenično, ali i rekao si nema kategorije, tako da niti smo pričali o ovome, znači ti pojma nema što ću ja sad da kažem. Ne, ali kapiram da će nešto od toga biti knjiga, nešto će biti film, možda će nešto biti, ti već imaš listu, ok. Imam listu, da, otvaram na telefonu, koji će biti, sad ću malo da varam, ovo nije preporuka, samo ću usput da kažem, aplikacija TOT za iOS i macOS je jako dobra za hvatanje brzih beležaka. Imaš 2, 4, 6, 7 kružića različitih boja i tih 7 kružića su sinhronizovani svuda gde koristiš na telefonu, Macu, iPadu i samo tako ubacuš i to je sve. Kao da imaš 7 post-it notova, 7 malih pačete papira gde beležiš i imaš samo 7, ne možeš da povećavaš broj tako da moraš da brišeš. To te tera da malo procesiraš, organizuješ, da. To je zgodna stvar, ali ima milion aplikacija za hvatanje beležaka na Androidu i iOS-u, ne moramo da ulazimo u detalje. To je epizoda za sebe, digitalne beleške. Ne moramo to sad o tome da pričamo. Ok, sad ja kad sam varao sa svoje 0,1 preporukom, hoćeš ti da počneš? Pa ajde, ja ću da napravim mini preporuku vezano za aplikaciju koju je i ove godine updateovana dodatno. Moom je u pitanju, MOOM, koji je Windows menadžer prozora, što mada sada kao novi macOS ima da kad provučeš prozor maksimizira ga ili ga stavi u ugao, šta god, ali Moom nudi daleko mnogo opcija za promene veličine i pozicije prozora u suštini i ima više načina na koje to možeš da radiš. Ono što se meni najviše sviđa što imaš prečice na tastaturi i onda imam već predodređene prečice za ako hoće da prozor zauzima levu polovinu, desnu polovinu, ako hoće da zauzima prvu osminu, drugu, treću, četvrtu i onda donji red, zavisnosti koliki je ekran i gde su ekrani, tako da je neodvojevi deo svakodnevnog rada, a od skoro sa novim updateom imaju korisnu stvar gde, opet ovo je za Mac, ali kada držiš command, option, control, možeš da menjaš veličinu prozora sa bilo koje tačke, znači ne moraš da ideš na ugao u ćošak, što je jako korisno. Kad držiš control option, onda pomeraš prozor koji je ispod tebe mišem. Tako da ako si u prozoru i držiš ta dva, onda ga samo malo pomeraš u levo i ako stisneš sva tri, možeš malo da ga proširiš, malo da ga suziš, kada nisi u situaciji da baš želiš da uzimaš ne znam kakva tačno mesta. Tako da, neverovatno koliko glupa stvar, ali koliko je korisno i koliko je svakodnevno koristi. Zvuči jako korisno, naročito stvar. Ono što mene brine kod tih aplikacija, ima Moom instaliran, Keyboard Maestro može da radi sličnu stvar, on može da radi milion stvari. Meni je problem sa tim aplikacijama za upravljanje prozorima, što nikako ne mogu da se setim tačne kombinacije na tastaturi koje će da mi napravi koji položaj na prozoru i što je različita kombinacija položaja prozora koji želiš da imaš na laptopu u poređenju sa monitorom jedne veličine, u poređenju sa monitorom druge veličine, a obično imaš jedan ekran kod kuće, jedan na poslu i uz to imaš i ekran na laptopu i onda mi, nije da me zaboli glava, ali probam 2-3 dana i ako ne radim svaki dan, ako nisam svaki dan za istim monitorom, obično nisam, ne uđe mi u muscle memory, u mišićno pamćenje, da mogu to da radim bez da se podsjećam.
Pa kao bilo koji makro. Mislim, i za Keyboard Master isti problem bi imao. Ne znam, ja sam, mislim, Option Tab je da ga aktiviraš i ono, 1, 2, 3, 4 su mi samo četvrtine, znači vertikalne, a onda QWERTY i ASDF su osmine. I onda imam, razumeš, znači Q je gornja, leva, W, znači gornji red, donji red po 4 prozora. I to se ne razlikuje između laptopa i velikog ekrana? Ne, i onda imam Z, X i C koji su Z je leva polovina, C je desna polovina, X je sredina 50% i onda B i N su 2/3 s jedne ili sa druge strane, onda tako da možeš da i na laptopu kombinuješ. Ok. Neću se trudim i savjet bilo kome, kad ti sad pričaš svoje kombinacije, to su tvoje kombinacije. Da, ali hoću kažem, možda napraviš neku logiku. Treba svako da ima svoju logiku, da ono što je tebi logično ne mora meni da bude. Ali... Mislim, meni još sam ja levoruk, tako da mi je lako sa levom rukom da. Ne, okej, jeste mali, malo te košta unapred da naučiš, ali kad naučiš onda bude second nature. No, ovo su bile 0,1 preporuke, ajde sad. Ok, hajde, uradit ću od najskupljeg do najjeftinijeg, ono što ne košta ništa, ok? Najskuplja preporuka neka bude, pošto povremeno ljudi pitaju, naročito ljudi koji se dive kvalitetu zvuka koji dolazi iz mog kompjutera kada imamo Zoom pozive. Ako se potrudim da mi usta budu dovoljno blizu mikrofona kada to snimam, ali to je isto oprema koju koristim i za snimanje podcasta, koju ne koristimo sada jer snimamo kod tebe kući za kompjuterom. Ali spomenuo Ako se ljudi pitaju zašto je kvalitet loš. Sredit ćemo u postprodukciji. Ali pre nego što smo počeli da snimamo, rekao si kako nema konzistentnosti između toga koji mikrofon uključiš kada i koja je jačina, koju jačinu beleži audio hijack koji koristimo za snimanje. Da, sad pikuješ dosta. Da, i to će biti problem i ja ću zvučati lošije od tebe, u to sam siguran. Stvar koja čini snimanje konzistentnim je... mixing board, tablo za mešanje, znaš, one audio. U velikim studijima za snimanje ljudi imaju gomilu onih slajdera i gomilu, znaš, dugmića i knobova ovih koje okrećeš levo-desno. Tehnologija je došla dovoljno da i lajci poput mene, koji veze nema sa audio produkcijom, mogu za, jeftinu cenu, ne znam, $150, $200, za tablu sa 2 kanala, ili za malo veću cenu od $400 i nešto, za tablu od 4 kanala, možeš da nakačiš mikrofon ili to je pravilno za muzički instrument ili mikrofon koji snima muzički instrument, kako god. I kada i on ima svoj preamp, znači ima pojačalo koje je uvek isto i ti samo tu tablu ubaciš u kompjuter i znaš da ćeš uvek imati ista podešavanja, koje su jako zadovoljavajuće kada okrećeš male one kružiće da podesiš. I ima gomila različitih tehnologija. Ono što je za ljude koji se time bave potpuno amaterski, firma se zove SSL, Solid State Logic. Imaju 2 table, jedna je SSL 2 sa 2 kanala, druga je SSL 4 sa 4 kanala i to su jako, jako dobre stvari. Za one koji imaju previše para nego što im treba, ja ne spadam u te, ali ako cena bukvalno nije problem, a interesujete snimanje zvuka, firma Teenage Engineering ima prelepe i preskupe 3 sprave koje su minijaturne, ali podsjećaju na najbolje vreme Sony Walkmana, taj dizajn samo još čistiji, još lepši. Jedan uređaj je tabla sa 6 kanala, jedan uređaj je mikrofon, kondenzer mikrofon koji može, za instrumente je uglavnom bolji, nije toliko za snimanje glasova, i treći je mikrofon, diktafon, koji i snima. I te stvari koštaju preko $1,000 i imaju torbice koje su isto prelepe, koje su $50 do $100, to je najjeftinija stvar koju prodaju.
to mi je ono, ako ikada budeš želeo da mi kupiš neki jako skup poklon, nemoj ništa manje od toga. Hvala. Okay. Hvala. Znači, Teenage Engineering, mislim da su nešto, zove se TP100 ili TS25 ili ima tako neka čudna imena, ali je firma Teenage Engineering. Poznati su i po tome što su radili dizajn za Rabbit, koji je kao AI uređaj. Znači, to nije njihov uređaj, ali im je firma koja pravi, platila im je da dizajniraju i prelep je. I drugi uređaj je Playdate, koji opet ne prodaju oni, nije njihov, nego ih je Panic, koja je softverska kompanija, unajmila da im naprave hardverski dizajn za malu žutu konzolu. Opet to su mini preporuke, pogledajte Playdate. Za Rabbit ne garantujem, ti uređaji su još uvijek primitivni, ali Playdate je isto jako lep. Da, skoro smo pričali o tome, u stvari letos možda. Ali baš za taj TP, taj diktafon što ima onu kružnu, da možeš prstom da pomeraš, izgleda jako zgodno, ali onda sam čitao revieweve ljudi koji su profesionalci u tome i malo su razočarani ograničenjima koje sam faktor namešta. To su, pričamo potpuno amaterskim uređajima. Ovo mislim da i oni ne pretenduju da budu kao profesionalno dizajn zvuka. Ali cena je profesionalna. Da, zato nisam kupio. Da, SSL je baš amaterski, možda poluprofesionalno sa odličnom cenom. Dobro, lako mi kad ti započneš, jer onda ja mogu da napravim repliku, ali skoro smo pričali o nekim stvarima koje smo kupili i bežični usisivač je otkrovenje. Mislim, to je preka reč, ali neverovatno je koliko promenljive na koje nisi računao ranije, koje si mogu samo da predvidiš, ne vidiš kako menjaju horizont očekivanja, horizont potencijala. U smislu da ako imaš usisivač koji ti stalno stoji u ćošku, koji da bi aktivirao samo treba da ga pokupiš iz tog ćoška i nije težak, možda usisavaš kući svaki dan ako želiš. Naravno, ne radimo to, ali hoću da kažem da energija aktivacije, što je za mene čest problem kad treba pristupim stvarima koje ne volim da radim, je dramatično smanjena, zato što ne moraš da se zavlačiš u neki plakar gde ti stoji usisivač u nekoj kutiji ili u nečemu gde je težak i onda izvlačiš težak usisivač dok ispadaju različite komponente koji su deo tog usisivača, tipa crevo, i onda se sve nekako tako stumbava, pa onda ti to sklapaš, pa onda razlačiš kabel. Ovo je kao Topshop, crno-belo, znaš, kao pre nego što smo dobili novi uređaj. Što je frustrirajuće ako želiš na brzinu nešto da uradiš i kao želim da pokupim nešto što je ovde neko prosuo, recimo. I onda posle opet dok ideš taj kabel se zaglavi oko zida, ispadne iz utičnice, iskriviti utičnicu. Sve te stvari su se dešavale, mislim. Sada imam u glavi svoj usisivač i da imam iskrivljenu viljušku od milion puta. Da. I usisivač je sav istumban i zidovi oko ćoškova ti imaju skinut malter malo jer usisivač udari malter kad ga vučeš po kući. I usisivač ima bele trake po sebi. Da. Znači, mislim, u pitanju jednostavno, opet, ne želiš da provodiš previše vremena kad usisavaš na to koliko pažljivo artizanski pristupaš tome, uglavnom želiš da središ kuću, tako da uglavnom ne razmišljaš previše o tome gde je šta u tom trenutku, postoje dovoljno stvari koje se kreću u prostoru da se to dešava i onda treba da ga sklopiš i onda treba da gledaš da li je kesa puna, da li je prazna, bla bla bla. I mislim, ovaj Dyson je stvarno dobar i rešio gomilu tih stvari, jer najveće cimanje je što treba na kraju da skineš baterije, samo je priključiš da se puni, a to punimo baterije svuda, puniš baterije za laptop, telefon, šta god, tako da to nije nova stvar koju treba da naučiš. I drugo što je lagan i što iskreno ima bolju sukciju od običnog usisivača koji sam imao i što je kanister proziran cilindar koji vidiš kako se puni i koji ima mehanizam da ga samo imaš štipaljku, to jest dugme koje pritisneš i onda svučeš kanister sa filtera i on iznad kante to uradiš i svučeš sve, malo rukom izvadiš ako ima neke dlake uvučene i to je to, završio si. A filteri, da li se peru, da li se menjaju, kako se menjaju, koliko koštaju, koliko traju? Da, ne peru se, mogu da se promene i mislim da svaki godinu dana treba da promeniš. Filteri možda ga naručiš od Dysona, nezavisno. Ali hoću da kažem da snižavanje te energije aktivacije učinilo da stvari budu daleko čistije sa mnogo manje. I onda krugovi
reverbracijski ulaženja u čišćenje više nisu ono frustracije, nego ti je zadovoljstvo, jer onda kao aj samo malo brzim da protrčim i onda je sve okej. I ima gomilu nekih nastavaka, tako da možda usisavaš mebel, možda usisavaš kola, mislim i tako, znači tako da taj aspekt bežičnosti je vrlo, vrlo koristan i što stvarno je tehnologija došla dotle da nešto što ima bateriju može da ima toliko dobru sukciju. Stvar oko koje ja imam anksioznost je baterija. Koliko traje i koliko traje na jedno punjenje, da li će u sredu sisavanja. Znači može 45 minuta, mislim da nikad u životu nisam usisavao duže od 45 minuta. I ima tajmer koji ti kaže koliko imaš i ako podesiš, možda podesiš da jače usisava ako ima baš neki deo i onda taj je, ja mislim 15 minuta tog jakog, ali to je uglavnom ako imaš neki normalno prašnjav tepih ili ne znam šta. Ali to je i sad koja je veličina tog usisivača? Da li to može da ti bude jedini primarni usisivač u kući ili je dopunski usisivač kad se nešto prospe i treba ti na brzinu, sad si ga doneo, opiši. Dugački stojeći usisivač, mislim, gde je motor na gornjem delu. I koristan je zato što opet težina koju držiš je samo ovo ovde, tako da nema creva i kablova. Ove sve stvari se skidaju, tako da tu možeš da stavljaš različite nastavke, ali vidiš ovde mislim, u principu, mislim, ti sad, kao da imate usisivač, recimo, Sloboda Čačak, ali da ono što misliš da je usisivač, toga nema. Znači, imaš samo onu dršku i ta drška je malo veća, u njoj se nalazi baterija i motor, ali to je šipka za usisavanje, nije usisivač. Tako bih ga opisao, da je šipka za usisavanje. Jeste šipka za usisavanje, ali jeste de facto usisivač. Hoće kažem, jeste primarni usisivač sada. Jer bolje usisava od ovog usisivača i daleko je zgodniji. I mislim da za veličinu vašeg stana je sasvim dovoljno. I ima u Costco da se kupi. Drugo pitanje, trajanje baterije po usisavanju razumem, ali koliko traje baterija, meseci, godina, koji je rok upotrebe i da li može da se promeni? Da, ne znam, javit ću ti. Znam drugi ljudi koji imaju ovakve stvari i traje im više od godinu, dve sigurno. Opet, point je u tome koja je cena tvojeg komfora koju si spreman da platiš i Dyson mi ne deluje kao kompanija koja želi da ti napravi usisivač kao service, nego jednostavno da pravi proizvode koji žele da traju i da ti budeš zadovoljna mušterija, s obzirom da plaćaš relativno premium cenu unapred za samu usisivač. Ali baterije kao baterije, kapiram, za par godina ćemo morati da je promenimo. Da. Ali znam ljudi koji imaju već više godina istu bateriju, nije ovaj usisivač pitanje, druga je Marko pitanje, ali hoću kažem da ova forma, mislim da je sada već široko prisutno. Mislim kad imaš da kupiš u Costco. Znači, da, to mi je bilo treće pitanje. Nova tehnologija. Ako je u Costco, nije precenjeno, ali da li je red veličine $200, $800, $1200, koliko je? Ne, oko $500-600. 500-600, Znači koliko i tablo za mešanje sa 4 kanala. No. Ok. Razmotrit ću. Druga preporuka od tebe sada? Aha, okej. Ajde, može knjiga onda. I ne moramo više knjiga, mada iskreno ove godine sam, već zadnje, 3 godine pokušam da čitam konzistentnije i onda kad to postaje navika i ako sporo čitaš, ako imaš okidače, postepeno povećam broj knjiga koje počitam na godišnjem nivou. Znam, prošle godine smo pričali kao knjiga koja možda ostavila najveći utisak i ako se ne veram bile imali smo cijelu epizodu o tome, Girardo, I See Satan Fall Like Lightning. Ta knjiga i knjige sličnije vrste koje imaju malo više onako spiritualno filozofske aspekte su me zanimale nešto više ove godine. Jedno od njih je ego i arhetip Edingera, na koji sam nabasao tako što sam, YouTube slušao predavanje nekih jungijanskih psihoanalitičara i taj lik, on je umro sad, ali do 2010-ih je često imao predavanja. Često preporučuje literaturu i ljude koje čitao, između ostalo kao nije loša ulazna knjiga u tematiku zato što je napisano u vrlo čitljivom jeziku od strane nekoga ko je
nastavlja tu tradiciju. I stvarno jeste tako. Sad, pitanje ono šta je čiji ukus ili perspektiva, ali mislim da u ovom savremenom dobu zbunjenosti i krize smisla, pričali smo o ovim temama više puta, nalaženje stvari koje ti omogućavaju da opipavaš stvari koje nisu nužno vidljive, ali čije manifestacije možeš da vidiš, je korisno. Poput fenomena žrtvenog jagnjeta i tako dalje. Tako da ova knjiga me dosta približila ideju i tematiku nesvesnog, kolektivnog nesvesnog i odnosa između ega i tvoje podsvesti ili nesvesti, jungijanskog jastva, mislim da je to the self, ne znam kako bi drugačije preveo. I ima analize snova i simbola, što je meni jako zanimljivo, tako da ako je bilo ko zainteresovan za tematiku simbolike kroz različite kulture i tradicije i načine na koji se oni manifestuju i na koji način podsvest diktira naš život i traži neki okvir, pogled na to. Ovo je samo jedan od pogleda, mislim, psihoanaliza je potreba empirijske nauke da kvantifikuju i objasne stvari koje su u nekom obliku kroz tradiciju i ritual objašnjeni u mnogim civilizacijama. Tako da ništa drugo, njihovo otkriće je to da postoje zajedničke teme kroz različite kulture i samim tim to daje neki argument da te stvari jesu stvarne ili da su bitne nama, načinom na koji postojimo i na kojim živimo u svetu. Naš jezik je metafora i način na koji se organizujemo. Lakše ti onda da razumeš zašto tokom COVID-a, kad je bio veliki post u smislu neizlaska iz kuće i odjednom je neko tragično umro i onda je bila ekstaza na ulicama miliona ljudi. Znači, to su stvari koje možeš da posmatraš kroz prizmu arhetipova. Tako da, meni je bilo odličan uvod i sad čitam i neke druge stvari i ulazim polako i u primarnu literaturu, ali dobro je kada ulaziš u neku tematiku da nađeš nekoga da ti bude Ovid, znaš, da ti bude Dante, Vergilije, da ti bude vodič kroz nepoznato, pa onda barem kad kreneš čitaš primarne stvari ne deluje toliko nepristupačno, da kažem. Ok, za koji nivo znanja i razumevanja tematike je knjiga pisana? Da li možeš ništa da ne znaš o Jungu i o psihoanalizi i o tome i da počneš da čitaš knjigu, ili je neko predznanje potrebno? Nije potrebno predznanje. Mislim da nije potrebno predznanje. Zato što ja nisam imao mnogo predznanja kad sam ušao u to. Tako da. I koji je nivo kompleksnosti jezika od bukvara na jednom kraju do I and thou na drugom kraju? Nije definitivno I and thou. Ne. Jednostavan je jezik i to je ono što mi se sviđa. Naravno, ima nekih aspekata knjige koji su i malo onako vu i onako moraš malo sa zadrškom kao okej. Jer nekada ljudi tvrde stvari kao, to ima smisla, logično, ali kao okej, ali koji su argumenti, ali dosta novih modela ili aspekata je introduciralo, nije potreban visoki nivo razumevanja, čak ima i dijagrame, ima i slike u smislu fotografije različitih umetničkih dela koji objašnjavaju neke aspekte ili simbole. Ok. Jedino što mi daje zadršku je to što si rekao da identifikuje slične stvari iz različitih kultura i povezuje, to me malo previše podsjeća na Campbella i Hero with a Thousand Faces. Koliko liči na to? Pa da, ali to je sad pitanje gde leži tvoja kritika Campbella? Leži u tome što je od stargazinga, od posmatranja zvezda i smišljenja sazvežđa napravio neku nauku i veliku istinu. Znači, mislim da generalno taj način interpretacije sveta gde squint, kako
škiljiš, da vidiš sličnosti između stvari i onda napraviš veliki narativ, mislim da je pogrešan. Ne znači da, mislim, možeš da otkriješ nove stvari o svetu, ali treba da budeš skeptičan i da ne praviš veliku priču, ne treba to da bude fokus cele tvoje knjige, kao što je kod Campbella to fokus cele njegove knjige. Tako da li je fokus to ili se to više koristi kao supporting material, kao dodatni materijal koji za potporu nečeg drugog što je pisac hteo da kaže. Da, kao dodatni materijal, ali hoću kažem, jer mislim da trebalo bi ja da čitam Campbella da bi mogao da budem kritičan na tu temu, jer problem sa ovim stvarima i čitom tematikom je to ono što je što egzistira na granici između redukcionističkog pristupa naučnog metoda i desno hemisfernog intuitivnog razmišljanja i povezivanja ideja i koncepata. I na kraju dana mislim da validnost neke hipoteze ili teze, jer ne možeš eksperimentalno da je dokažeš, jer ne podrazumeva materijalne nauke u smislu kvantifikacije stvari koje mešaš i onda gledaš rezultate, nego sposobnost da objašnjava i predviđa stvarnost. Tako da ako gledaš neku tezu koja objašnjava neki pojam ili fenomen koji, i recimo knjiga je izašla 70-ih, i mislim da ova knjiga isto izašla 70-ih, neki pojam ili fenomen koji objašnjava iz prošlosti, koji on objašnjava u tom trenutku i vidiš recimo da to objašnjava fenomen koji se sada dešava na način na koji oslikava sliku toga i čak možda vidiš te stvari idu u kom smeru i možda čak ti imaš neku intuiciju u kom smeru idu, onda utoliko možeš da oprostiš. Jer problem je što naučni metod ima ograničenje na materijalni svet, ali ove stvari se direktno vezuju za našu percepciju i kako se mi odnosimo prema svetu, što nisu stvari koje možemo da kvantifikujemo tek tako, ali su stvari koje možemo da opazimo ako ima smisla. Tako da, ali da ti odgovorim konkretno na pitanje, moje sećanje je kada izvuče primere da ilustruje poentu, a ne da napravi overarching priču, ali nekada ima paralelni primjer iz više kultura, tipa u Egiptu, u Grčkoj, u Indiji i tako dalje, mislim. Ok, ne. Imam knjigu na polici, spremne za čitanje. A kupio si? Da. Super. Tako da, možda ćemo imati epizodu o toj knjizi, vidjet ćemo. Ok, znači sad je na mene red da dam knjige i sad ću pričam, treba da čitaš stare knjige, ponovo čitaš knjige. Sad ću da uradim suprotno od onoga što generalno pričam, da treba da čitaš starije knjige, da sad čekaš da vidiš da li će biti provjerene. Daću preporuku za 2 knjige koje su izašle prošle godine, znači 2024. Jedna je Meditations for Mortals, Olivera Burkmana, druga je Useful Not True, Dereka Siversa. I nisu sad, zašto mi je okej da ih preporučim? Zato što generalno načine koji su pisane nema apsolutno nikakve savremene tematike tu. Znači, ako izaberem neku drugu knjigu koju je izašla prošle godine, na primjer Slow Productivity Cal Newporta, tu knjigu ne bih preporučio, jer je to knjiga koja je mogla da bude blog post koje je neko raširio na nivo knjige i koja ima suviše referenci na hiperaktuelne, hipermoderne stvari za koje znaš da će da zastare za 3-4 godine, a kamoli 15-20. Sa druge strane, i Meditations for Mortals i Useful Not True moglo je da izađe i 70-ih, moglo je da izađe i 20-ih, jer se bavi večitim temama. Useful Not True se bavi temom istine i subjektivnosti i objektivnosti i o tome da treba da budeš svesniji ograničenja sopstvenog znanja. Eto, ograničenja objektivnog, da, okej. Znači, cijela knjiga je tu, s tim što je u pitanju knjižica od 60 strana sa ogromnim proredom, može da se pročita za jedan dan, da. I isto više je kao tema za razmišljanje, čisto da malo ubaciš par novih mentalnih modela u svoje razmišljanje, zato je jako korisno. I, mislim, čitao sam malo, pošto si mi tek sad dao za novu godinu. Shvatam zašto se i tebi sviđa donekle, jer u velikoj meri je ljudi razmišljaju drugačije nego ti.
I budi spreman da nešto što je tebi tačno, nije tačno drugim ljudima. Ali isto tako... I za mene. Ne može neko tebe da naljuti, ti možeš sebe da naljutiš nečim što ti je neko rekao. Ne, slažem se. Tako da je to taj tip knjige. I, ok. A druga, Meditations for Mortals, Berkmana. Berkman generalno jako lepo piše i generalno je tip pisca koga je izbegao. On imao kolumnu u Guardianu, ja ne volim Guardian kao novinu, ali on je dobar pisac i pisao je godinama, ako ne deceniju plus o produktivnosti, ali preciznije o antiproduktivnosti. Znači, priča o zabludama ljudi da postoji neki konačni cilj do koga možeš da stigneš u životu samo ako još malo više poguraš sebe, budeš efikasniji u stvarima koje radiš. I pričao je o tome u velikom planu u knjizi 4000 nedelja, koja je izašla pre 2 godine. Samo 2 godine? Ili 3. Ne znam, delo mi da je... Možda je malo starije. Možda sam ja čitao pre 2 godine. Kako god. Ali u Meditations for Mortals pisano je drugačije. Ima, čini mi se, 28 poglavlja, po jednu za svaki dan i treba da čitaš tokom 4 nedelje ili možda 21 poglavlje ili 3 nedelje, ne sjećam se, više nije bitno. Poglavlje su tako pisane da su samo dovoljno, kao mini kolumne. Možda je i reciklirao neke svoje kolumne iz Guardiana da bi napisao, ali su teme... shvatanje sopstvenog i pomirenje sa sopstvenim nesavršenstvom i gledanje života ne kao spiska koji treba da check offuješ, kao imaš spisak zadataka i tvoj dan nije gotov dok ne štikliraš svaki kvadratić koji si sebi stavio na početku dana, nego kao iskustvo koje treba da iskusiš. I sad ja suviše banalizujem to što je pisao. Ne, hoću kažem koliko ima smisla. To su stvari koje ova kultura ovde mora da nauči. Mislim da nama je to možda malo lakše da vidimo jer nismo odrasli u ovoj kulturi, ali mislim da čudno je, ta knjiga ima svrhu utoliko što kultura ovde ima taj problem. Pogleda na život. Ima ogroman problem. Ovde ljudi ne mogu da prestanu da misle o poslu, ne mogu da prestanu da rade. Ja sad kao neko ko ima ljude koji meni odgovaraju, kao ja sam nekome sad nadzornik, moram da im kažem ne, stani, sad je nedelja u 5, prestani, nema mailova, dosta, mislim, izgorećeš. Moraš to da im naglasiš jer ljudi jednostavno, ja počeo sam da ako i proverim mail, jer moraš ako imaš pacijente i to na studijama moraš da vidiš da li ima neka crvena zastava, ako odgovorim na mail, zakažem da se šalje u ponedeljak u 7-8 ujutru, da ne bi ljudi koji isto tako provjeravaju s moj mail videli moj odgovor i misli ok, sad ja moram da odgovorim i tome nema kraja. A nema nikakvog razloga da to mora da se obavi u subotu ili nedelju. Nije super hitno. To je jedan primer. I generalno mi se sviđa što potvrđuje stvari o kojima sam ja već, na primjer, ovde ljudi su opsednuti, mislim da si ti bliži par tih ljudi nego mi, ljudi koji su opsednuti time da sve mora da bude super čisto kad ti dođu gosti i sve mora da bude savršeno i mislim, kao što znaš, naša porodica je odavno digla ruke od savršenstva kod primanju gostiju. Da li su ruke ikada bile prisutne? I to je mislim da je tvoja supruga digla ruke. Da, ti nikada nisi. Tako da, to je tačno i to je poglavlje koje se zove Scruffy Hospitality i jako mi je prijelo da čitam to poglavlje jer je to validacija mog stila života generalno. Tako da, Meditations for Mortals, Oliver Berkman. Cool. Ne, 4000 nedelja mi se svidela i bila je korisna. Tako da naručit ću. Ok. Moja treća preporuka. Mm-hmm. Do sada nisam preporučivao odeću. Neću preporučiti odeću, preporučit ću materijal. Materijal je merino vuna. Mm-hmm. On je nevjerojatan, savršen u 2 oblika. Pod 1 čarape, ali čarape od merino vune su generalno poznate. Ono što je meni novije su majice od merino vune, crne, koje se prodaju ovde kao base layer, osnovni sloj ako radiš hiking, tralala.
one su savršena odeća ako putuješ, jer se ne gužvaju, ne zadržavaju nikakav miris, odnosno smrad kod putovanja i možeš da ih opereš ručno, staviš da vise u hotelskoj sobi i sledeći dan će biti potpuno suvo i opet spremno na nošenje. Ako uopšte moraš da provučeš vodu kroz njih, generalno možeš sa jednom majicom koju nosiš i jednom spakovanom u rancu da provedeš ceo vikend ili put poslovni od 3-4 dana bez problema. Tako da je jako dobar onaj hack. Sada gledam i tipa pantalone i sakoje, tu sad dolaziš do mnogo većih troškova i tu nemam preporuku za sada, možda ću za sledeću godinu, koji isto su dobri za putovanja, ne gužvaju se i to ti smanjuje stres oko garderobe, naročito kad putuješ. Možda nije preporuka, ali samo odgovor. Da, to su neke stvari koje, mislim, dolazeći odakle dolazimo, barem iz nekog mog okruženja, su bile normalne, u smislu čega su napravljene ove cipele, ili imaju kožu, ili sintetika, od čega je ova majica, je li 100% pamuk ili nije. I znam kao dete, uvek su se moji roditelji trudili da to budu te stvari, ono što sam ja shvatio kad god sam nosio neku sintetiku, uvek znači nebitno da li si nosio 4 sata, ispod pazuha, posle osetiš kako, pogotovo ako, ne znam, opremu za trčanje, znači, koja je čista sintetika. I onda sam dolaziš i ovde nekako zaboravio na to, jer većina stvari koje kupuješ, gde god kupovo, mahom, znači na prvu loptu su stvari koje imaju neki blend sintetike i onda se navikneš da ti patike nikad nisu u potpunosti sveže i da moraš stalno da pereš košulje i onda smo skoro, bio je sad Black Friday popust, kupili gomil neke odeće od marke koja je 100% pamuk i ne znam, isto džemper od vrlo tankog kašmira i onda kao, wow, ok, znači mogu da se osetim sveže i na kraju dana i da nemam strah da li mi se smrdi ispod pazuha ili ok, ove cipele su skroz kožne, uključujući i unutrašnju udlagu i logično je da nema možda se znojiš u njima, ali nema za ostatka tih neprijatnih mirisa. I mislim da to polako postaje, zanimljivo si to spomenuo, jer mi već isto neko vreme smo prelazimo polako na materijale koji menjamo garderobu u smeru ka tome, pogotovo što dosta toga ima preklapanje i nisu nužno uzročno posledično vezane, ali sa kvalitetom izrade i dugovečnošću, znači sam materijal po sebi. Kad si to spomenuo, rekao si kožne cipele, mogu i jednu mini preporuku, ajde, odeća mogu i obuću, kožne kaubojske čizme, marka je Tecovas, Tecovas, imaju prodavnice širom Amerike, uključujući ovde mislim da je u Arlingtonu, ne previše daleko od DC-a, gde je super udobno i nije ručni rad, ali pravi se u Meksiku, tako da nije $1,000, nego je 200-300, ali sa bukvalno doživotnom garancijom, gde se ne misli na tvoj život, misli se na život firme. Dakle, dokle god ta firma Tecovas postoji, oni će da ti popravljaju i čiste i peru. Tako da je to još jedan primjer prirodnih materijala koji su mnogo udobniji. Uključujući kožni đon. I neverovatna je razlika u nošenju između gume i kože. I koje god plastika sada postoji u patikama. Da. Pa mislim kad smo kod toga, Bombas čarape generalno kao firma, ne znam kako im uspeva biznis model, mislim da u potpunosti zavisi od high trust vezanih za mušterije. Ako postanu previše popularni, mislim da će napraviti im se problem, ali činjenica da ti menjaju čarape ako ti se napravi rupa na njima do kraja života je fascinantno, tako da i onda si motivisan da kupuješ više njihovih proizvoda uglavnom kao poklon ljudima. Mislim i ti ja sad nosimo Bombas čarape. Nosimo i pa
ali mogu da imaju poverenja u to, jer kao neko ko nenormalno buši čarape, jer imam, ovo je vjerojatno previše informacije, ali zanimljiv oblik noktiju na stopalima. Definitivno previše informacija i redovno cepam bilo koju čarapu koju obujem. Imam par već, ovo je 2. ili 3. godina i nijedne do sada nemaju rupu. Zanimljiv oblik. Da. Ok, na mene je red, jel tako? Da. Mislim, jedna stvar koju smo krenuli pre par mjeseci, tako da nemam previše iskustva s tim, ali imamo namjeru da nastavimo, je istraživanje malo drugačijih oblika fizičke aktivnosti i krenuli smo na jogu i za nekoga ko ceo život je proveo sedeći ispred kompjutera sa lordozom lumbalnog dela kičme i kifozom vratnog dela kičme. Zanimljivo je koliko tih stvari se daju popraviti samo kroz intermitentno vežbanje delova tela koje generalno ne koristiš, a ima nečeg u toj tradiciji tim pozama koji upošljavaju grupe mišića i ima smisla i neverovatno je kako posle samo par nedelja osjetiš kako malo hodaš uspravnije i nemaš bolove koje bi inače imao. I neki aspekti su čak pošto te tera da balansiraš telo, svesniji si svog tela u prostoru, jer aktiviraš grupe mišića na koje generalno zaboraviš, pogotovo kad opet sediš ispred ekrana ceo dan i izgubiš telesno prisustvo, uopšte osjećaj svog tela u prostoru, propriocepciju. Možeš da kažeš, striktno rečeno, treniranje i propriocepcije. Tako da za sada je bilo jako korisno i planiram da nastavimo i ja koji sam mislio da celog života neću moći da otaknem prste na stopalima i tako dalje. Nevjerovatno koliko možeš uz kontinuirani trud i ono što je dobro, što u tom obliku gdje ideš na čas, a ne da radiš kod kuće, što imaš strukturu i instruktora i neko ko može te ispravi i onda mnogo manje je opet energija aktivacije i ličnog angažmana neophodno, jer postoji praksa ljudi generalno. To je zanimljivo. Dobro, reci mi prvo ovo. Koliko je daleko yoga studio od tvoje kuće? Manje od 10 minuta peške na Dupontu. To je jako bitna stvar. Živiš na mestu gde verovatno ako pljuneš pogodit ćeš bar jedan yoga studio. Da. Drugo, koja je veličina grupe i koliko znaš ljude sa kojima radiš te stvari? Pa polako počinješ, imaš neki ljudi koji su redovni, neki koji su manje redovni. Mislim da sada, pošto je nova godina, je nalet kao i teretane ljudi koji prave novogodišnje odluke, ali generalno par ljudi, možda 30% ljudi vidiš, a vas je recimo 10 u tom prostoru. Treće, koja je mešavina muškaraca i žena uglavnom u yoga studiju? 95% su žene. Jedan ili dva lika od kojih sam ja jedan lik. I koja je prednost toga da to radiš sa ljudima? Jer imaš, ne znam, ako imaš Apple TV, imaš Apple TV Fitness, imaš gomilu YouTube kanala sa jogom. Zašto raditi to u yoga studiju, a ne kod kuće gledajući YouTube ili što? Da, za mene je prednost što je energija aktivacije daleko niže, jer ostaneš se potpuno to je jedan aspekt. Na svoju volju da ćeš napraviti novu naviku u nečemu o čemu pojma nemaš, što je jako teško, pogotovo kad je u domenu nečega što nikad nisi radio. I drugo što, mislim isto kao da li bolje ideš u teretanu sam ili da imaš instruktora. Mislim, ako imaš para da plaćaš instruktora, ali yoga je u tom nekom domenu da je dalje dovoljno jeftino i pristupačno po času, da nije toliko skupo, znači nije kao neki ne znam, Orange Theory ili stvari koje su sad popularne, da ljudi plaćaju ne znam koliko $100 mesečno, pogotovo što je grupa, tako da nije 1 na 1, ali opet jedna od stvari gde pažnje instruktora na tebe recimo 3 puta da te ispravi u nekoj poziciji ili ti možda postaviš pitanje jer osjećaš da ti neki položaj nelagodan i nisi siguran, je dovoljna da te učini da osjećaš kao da napreduješ iz jednog u drugi čas. Tako da mislim da je to faktor što je psihički lakše, u smislu samo treba da odeš tamo, kao što bilo šta što plaćaš i što je organizovano je lakše nego kad sam moraš da radiš. I drugo što imaš taj feedback, što je
Mislim, radio sam malo u toku nedelja, ima gomila YouTube videa i to, samo je problem što nemaš tu povratnu spregu, da li radiš nešto kako treba i ne, i kad si početnik mnogo je teže. A u studiju imaš, da li ti neko kaže da radiš kako treba ili da, ne? Instruktor je tu. Instruktor vodi celu sesiju u smislu kaže ti koji je sledeći pokret i onda... I ti dobro, instruktor ti kaže, ali da li ti neko kaže ne tako nego ovako? Da, mislim ti pratiš ljude oko sebe i s vremena na vreme, mislim, instruktor ide između i onda te ispravi, recimo, pomeri više nogu nazad ili I drugo, govori ti često ne znam, ako osjećate tenziju ovde, možete da se premestite na ovu stranu, daje ti nekoliko modifikacija, jer opet, ljudsko telo je, znaš, kad imaš iskustva, i u drugove tradicije, nisu oni to izmislili, zna se s čime problema imaju početnici, jer zna se koji su mišići manje fleksibilni i tako. A pretpostavljam da instruktor može i da vidi ko ima problema sa nečim i onda generalno kaže... Ja sam crna ovca, da, definitivno. Okay. Moj bolji polovini je instruktor odmah prišao kao, wow, mnogo ste fleksibilni, vrlo ste, znaš, kao što meni niko neće da priđe da mi kaže neku reč podrške barem. Drugo, prvih par časova je bio i kardio, zato što sam se nenormalno znojio, jer u nekim pozicijama stojiš u ekvivalentu planka i moj core je jako slab i onda baš se onako imaš u polu mišića sledeći dan. No. Ok. Zanimljivo je da si imao fizičku aktivnost na spisku. Imam i ja jednu fizičku aktivnost na spisku, a to je plivanje, koje je takođe jako dobro, iz istog razloga kao pretpostavljam što ti radiš jogu, a to je loše držanje i krivine u kičmi i generalno core. Plivanje je sve to i plus odlična kardio vežba. I ne mogu da verujem da smo živeli 2 godine pored Marie Reid bazena i nisam nijednom otišao tamo, a bili smo bukvalno na 5 minuta šetnje, koji je zatvoreni bazen, besplatan za građane DC-a. I uspeo sam to da propustim i onda smo celo prošle leto proveli u našoj zgradi gde imamo bazen na krovu. Deca su se brčkala, nismo uopšte koristili taj bazen i tek ovo leto smo shvatili da uopšte nema puno ljudi. Mislim, to je kletva zajedničkih prostorija da ih uglavnom ljudi ne koriste. Zajedničkih prostorija u američkim zgradama koji izgledaju jako lepo i pravljene su da se ljudi tu druže da ih koriste, generalno ne. Tako i ovde. Mislim, bazen ima puno ljudi kad je otvaranje i možda ima ljudi subotom, nedeljom, radnim danom potpuno prazno. Grad duhova, tako da možeš bez problema da radiš dužine i nema boljeg osjećaja nego kad izađeš iz bazena nakon 30-40 minuta dobrog plivanja, uopšte nisi znojav, jer mislim, zašto bi bio, imaš prirodno hlađenje i osjećaš svaki mišić u telu da je iskorišćen. Tako da je to dobro i sada gledamo zatvorene bazene koji su u blizini, koje možemo i u ovim vremenskim uslovima da koristimo, pošto je problem sa otvorenim bazenima ovde što možeš da ih koristiš od generalno maja do početka septembra. Ovaj je bio otvoren i nakon Labor Day-a, nakon do kraja septembra je bio otvoren, ali nisi mogao da ga koristiš jer maler ove godine jesen je bila dosta hladna, tako da nije bilo toliko zgodno. Ali da, plivanje, odlična vežba, verovatno bolje od trčanja i manje raubuje s globove. Da, mislim dobra stvar kod trčanja je kardio i što si na svežem vazduhu i osjećaj koji imaš posle. Trčanje je generalno odvratno dok ga radiš. Generalno ne prija, mislim. Osim ako ne radiš sporiju zonu 2 i pokušavao sam, ali generalno bilo mi je teže da ukomponujem jer zavisi od vremena dosta. Pogotovo što na baze možeš da ideš kad je nenormalno vruće, ali ne prija da trčeš kad je nenormalno vruće. Ali zanimljivo, nevezana stvar, ovo može biti neka totalno druga tema, ali koliko je... Znaš onu priču o slonovima koji su u okovima koji nemaju lance, ali ne napuštaju ograničeni krug, zato što kad su bili mali slonovi imali su lanac i onda su odrasli s lancima i onda su zaboravili da uopšte nemaju više lance. Koliko tako stvari u našim životima
nas ograničava zato što nismo previše, mislim, case in point mi je ono postojanje i dalje stvari poput Hello Fresha i tako drugih koji ti ono donose hranu koju ti sam treba da spremiš, oni ti daju recept i bukvalno sastojke, znači nije čak ni ono ti je gotov obrok, pa kao ajde ne znaš da kuvaš, nego kao nauči da kuvaš tim što ti mi šaljemo sastojke, što ono kolika je barijera da neko uđe u prodavnicu i da kupi sastojke, što mnogo psihološki da razumeš sam ja bio u toj situaciji isto. Hoću kažem, taj primjer toga da si ti imao bazen na 5 minuta od sebe godinama i da nikad nisi otišao, jer onda ono nekad imaš samo malu minimalnu barijeru i da smetneš sume i da ono baš mora bude specifična situacija da uopšte se upustiš u to. I hoću kažem koliko stvari postoji u našim životima koji bi učinili naše živote boljima, ali smo zaglavljeni trenutnim životnim stilom. Jer glavna stvari isto mimeza. Znači, i ako je ono što ti mimeza govori, konzumira je, sedi za ekranom, troši pare, koliko bi nam možda životi bili bolji da ono budemo, isturimo glavu i budemo malo snosimo rizika možda i nekog blama. Nemoj da nosiš Vibram, molim te, nije okej. Čitaš mi misli. Ali da, mislim, nevezano. Samo mi to pada na pamet. To je tačno i zato sam generalno za ono što Berkman piše u Meditations for Mortals, a protiv knjiga koje se zalažu za rutinu i stvaranje navika i protokolarizaciju svakodnevnog života, jer dolaziš u rizik da optimiziraš za sadašnji trenutak, koji je možda ispravna stvar u sadašnjem trenutku, ali onda uđeš u rut, prevedi? U rutinu. Ali u negativnom smislu. Da, uđeš u ustajelost i onda i ne znaš šta propuštaš. Tako da mala doza haosa je korisna. Mm-hmm. I u tom smislu, znači, to je jedna od stvari za koje se Taleb zalaže i moja generalna preporuka za svaku godinu, bilo koju godinu, je da pročitaš bar jednu knjigu iz inserta, kako god se izgovara. I što ću ja ove godine, mislim da je vreme za Skin in the Game, koji sam samo jednom čitao, nikada nisam ponovo čitao i to je najzaguljenija knjiga, pošto je, nije vidiš kako od Fooled by Randomness do Skin in the Game prelazi iz nivoa tipične non-fiction knjige u autobiografske eseje. Evo, Skin in the Game je baš eseistička i to ću ponovo da počitam. Ali jedna od stvari koje i to mi je moja posljednja preporuka, o kojoj piše Taleb je via negativa, da izbacuješ stvari. I dve stvari koje hoću da smanjim značajno ove godine su, jedna je u mojoj kontroli, druga baš i nije toliko, ali koliko god je u mojoj kontroli. Ove počinju na P. Jedno je plastika, drugo su putovanja. Aha. Znači, što se plastike tiče, ti si mi poslao analizu i ogromnu javno dostupnu bazu gde su naučnici... Platili su laboratorije, ali mislim da su ovo neki Silicon Valley neki ljudi. Neki amateri, da. Platili laboratoriji da uradi analizu različitih hrana i pića. Suplemenata. Tako I suplemenata na različite komponente plastike, ftalate, BPA, šta god. I vidiš da je apsolutno možeš da detektuješ i ono što smo svi sumnjali da se dešava, potvrdili su da se dešava. Ako staviš neku plastičnu posudu, čak i ako piše da je microwave safe, ako staviš u mikrotalasnu, gle čuda, imaće komponenti plastike u toj hrani, jer je u pitanju toplota i da, bezbedno je u smislu da se neće deformisati tanjir ili posuda u mikrotalasnoj, ali ne znači da neće male količine čega god da oslobodi u hranu. I da li je štetno? Možda jeste, možda nije. Sigurno nije korisno. Ako možeš da izbegneš, via negativa je nemoj da koristiš. Ma da imamo sada dokaze polako. Mislim, u New Englandu je letos izašao onaj rad o plastici u karotidnim plakovima na autopsiji da korelira sa lošim kliničkim ishodima i tek će izlaziti studija. Ali hoću kažem, već sada imamo dovoljno i kliničkih dokaza da iz Italije mislim da je bila studija.
da nije dobro, jer je ono inertni materijal koji nemamo enzime da ga razradimo, koji se gomila u telu, koji uglavnom izaziva zapaljenje, generalno zapaljenje u telu, na mestima na kojima ne bi trebalo da ga imaš nije dobro, tako da... To je lepota generalno via negativa stava, ne moraš uopšte da razmišljaš o tome, jer onda možeš da se upetljaš u čvorove gde ovo izaziva zapaljenje, a onda plastična industrija pokaže rad na miševima gde ne izaziva zapaljenje i onda dođeš u debate oko toga. Via negativa je jednostavno nije... Ne bi trebalo da je tu. Šta će tu? Nije ti korisno. Ako ti nije korisno, šta će ti? Kraj priče. Tako da, generalno, što se plastika tiče, možeš polako da izbacuješ i mi smo već počeli, koristi metalne i staklene posude za držanje stvari u frižideru, a ne plastiku. Kada kupuješ stvari, uzmi nešto što je zapakovano u karton, ne u plastiku, i što te tera generalno da izbegavaš procesuiranu hranu, jer po pravilu je procesuirana hrana spakovana ili u plastiku ili u kartonske kutije koje su obložene plastikom iz različitih razloga. Što vodi do gomile drugih pozitivnih stvari za životni stil. A zato meni je bilo jasno kad su Keurigovi podzi postali popularni pre 4-5 godina. Bizarno. Nikad mi nije bilo jasno kako, pogotovo što po lekarskim kancelarijama, znači da ti imaš i kao ljudi su srećni što ih ima jer toliko lakše, ali zar ne vidiš da prolazi vrela para kroz ovu plastičnu stvar u šolju koju ti piješ i kao kako to može da bude dobro po tebe? Ne znam, nije mi imalo smisla. Ali zanimljivo je kako opet mimeza i trendovi, koliko je teško probiti barijeru i mislim da sada definitivno ulazimo u fazu gde da bi se tržište promenilo moraju se promene potrebe potrošača i ako dovoljno ljudi promeni svoje navike, kompanije će slediti to, tako da... No. I druga stvar koju bih da izbegnem na P su putovanja. Zato što, pričali smo već o tome, previše komplikuju život. Naročito poslovna putovanja. Rekao sam da treba da budeš lično prisutan za neke stvari i to je korisno, ali ne treba preterivati. Mislim da si ti bio istraumiran prošlom godinom i s razlogom, s obzirom da si imao u sred odmora si imao poslovno putovanje nazad za Ameriku, što je... Ako ti tad nije prekipelo, onda ne znam kad. Da, prekipelo mi je. Mislim, i generalno ove godine, mislim, toliko sam imao da imam, najviši status, nije najviši, drugi najviši status u Unitedu, što je meni znak da previše to radim. Meni, znači, cilj mi je da ove godine iskoristit ću maksimalno, pošto važi cijelu ovu godinu, ali ako budemo obnovio to za sledeću godinu, znači da smo nešto uradili pogrešno i da to implikacija je da čak i za porodična putovanja, mislim, priroda ovde je prelepa i na 12 sati vožnje autom možeš da dođeš od planina za skijanje do prelepih plaža, tako da napravimo road tripova više, a manje putovanja avionom na različite destinacije. Vidjet ćemo koliko će to ispasti tačno. Imamo već jednu destinaciju na umu za spring break, gde smo mislili, ajde da idemo na Karibe, Kostariku, šta god. Ne, vozimo se negde. Neću ti reći gde se vozimo. Saznaćeš kad smo tamo.